Poštovanje, dragi prijatelji i rodbine, dobrodošli u još jednu epizodu Realno sa Milenom. Današnja tema je, dragi moji, prevara, pošto ste me mnogo pitali na tu temu, evo da se otvori pa da vidimo što imam ja da kažem o tome. Pre svega, šta je prevara? Da li mi uopšte znamo šta je prevara? Prevara je čin rušenja vernosti i poverenja nekoga koga voliš. Prevara je vrlo komplikovana stvar, zato što ih ima mnogo. Imaš ljude koji varaju samo da bi varali, varaju da bi te povredili, napiju se pa ne znaju šta rade pa im je žao. Znači, sve je to proces jedan u svakoj vezi. Ja kao čovek, pre svega, uvek dam šansu ako vredi ta veza, uvek ću da dam bar jednu šansu, jer sam u fazonu prvi put sram tebe bilo, drugi put sram mene bilo. Znači, poverenje drugi put kad se izda. Niko nije savršen, to ću uvek da kažem, pa ni ja. Ja sam imala svoje padove i uspone i ja sam imala neke veze u kojima nisam bila čovek. Ali verujte, svaki put kad se to desilo, ja bi raskinula sa tim dečkom, jer nije fora biti sa nekim ako ga varaš. Znači, očigledno taj nije taj i lepo nastaviš dalje. Mislim da je to najrealnije što možeš da uradiš za sebe i za nekog. Šta najviše mrzim i ne podržavam je kada nekog uzmeš zdravo za gotovo. Znači, matori, nećeš ti mene uzeti zdravo za gotovo, niti ću ja tebe. To je jedna tako ružna osobina, ja to ne mogu da opišem, koliko je to jedna ružna stvar. I ta komforna zona koja se uz to sklapa zajedno, gde si ti sa nekim i taj neko će ti sve oprostiti i biti uz tebe, i dok ti se zajebavaš i radiš šta hoćeš. Znači, to je to zdravo za gotovo. A boli te dupe da daš pažnju. Znači, boli te dupe da daš pažnju, boli te dupe da nekom daš kompliment, samo ja, ego svoj hraniš. Gladan pičke, gladan kurca, nebitno, ja govorim i za muškarci i za žene, nismo svi završeni. Znači, a onda imaš tog nekog ko te čeka. Ljudi, ja razumem šta je seks, šta je ljubav, posebno kod muškaraca, znači ja to razumem. Da mene neko tretira kao princezu i da mi daje sve što meni treba, ja i da jebe sa strane 100 pičaka, pa ja nikad ne bi posumljala na to, niti bi tražila, niti bi me bolilo uvo ako se on ponaša prema meni kako treba. Znači, to je ta razlika koju treba da se skapira. Meni nije problem ni da oprostim, ni da razumem, ni da poslušam. Znači, nikad ishitreno ne donosim nijednu odluku. Ali ako saznam da me neko pravi majmunom, debilom, budalom, ima sa strane, ne znam nija, hordu riba i ne znam nija čega, a mene ne tretira kao svoju ženu, devojku, nebitno šta, mi smo završili. Mislim, zašto bi se mučili? E sad, zašto se u stvari i ta prevara desi na kraju krajeva? Jer su osobe došle do zasićenja jednog drugog i žele nešto bolje, drugačije, otkud znam. Skupi muda i kaži to svom partneru. A isto što meni jako smeta su, što sam ja žena, reći ću žene, koje ulaze u vezu sa zauzetim muškarcem. Znači, mislim da je to pogrešno. Meni se samo jednom u životu desilo da sam bila s dečkom koji imao devojku i naravno kad sam saznala to, ja sam prekinula kontakt sa njim. Zašto? Matori, ne zbog nje. Ja ne želim da budem druga. Ja ne želim da se srozam. Tako da, moj topli savjet devojkama, ne budi druga, mačko. Budi svoja. Zašto da budeš s nekim koji ima drugu ženu, koji neće ostaviti zbog tebe, a ti praviš od sebe debila. Znači, i nekad smatram da je prevara dobra, jer onda shvatiš s kim si bio i onda ga lepo ostaviš, jer ovako bi te zavlačio ko zna koliko dugo i... Znači, pamet u glavu i sve se dešava sa razlogom. Ja to tako gledam. Znači, sve u životu se dešava sa razlogom i kad te prevari dečko ili devojka i kad si u kurcu i kad sve to prođe i posle kiše, ljudi, dolazi, znate kakvo sunce. I naravno, ja sve oprostim, ja nemam problem sa tim. Razumemo dakle to kreće, za sve je potrebno dvoje. Ja samo ne volim da me neko pravi debilom, a mislim da ni vi to ne volite. Tako da, ljudi, nadam se da vam se svidala ova tema, mislim, malo je jaka, ja sam rekla moje lično mišljenje, samo želim da vam kažem da ako vas ikad presretnu u životu tako nešto, nije lako, znam, ali verujte, sunce dolazi, duga sam, jer baš kakvi ste takvi, neko će vas zavoleti i neće mu ništa u životu trebati. Ja sam takva i vodim se time i uvek imam sve sa dobrotom radim i dobrom namerom. Verujte, ljudi, Bog sve gleda i On sve nagradi.
neću da kažem da kazni, ne treba nikog kazniti, mi smo svi grešni ljudi, mi nismo bogovi da bi bili bezgrešni, ali malo dobre energije i iskreno zainteresovano za nekog je jedna divna stvar. I kad tako krenete sa nekim, vidjet ćete koliko će ta veza biti drugačija i bolja, a vi samo budite ono što jeste. I budite iskreni, budite svoji, pričajte o svemu, delite sve. Treba taj neko vaš da zna šta se dešava u vašoj glavi, kad ima i problema i nema problema i dobro i loše i sve delite i koliko će biti drugačiji odnos. I naravno ta pažnja je jako, jako bitna, ne pažnja u materijalnim stvarima, nego reći nekom koliko je dobar, koliko je lep, imponuje ti što imaš dobru ribu od devojke ili imponuje ti što imaš lepog dečka, a ne da ljubomorišeš. Ne, znači, pomažite jedno drugom, hranite jedno drugo, a ne da se odmažete i da ljubomorišete. I onda će tek da se vide prave stvari i vidjet ćete koliko je lako zapravo nekog iskreno voleti. I neka svaka prevara bude lekcija. Kako s drugim bit će bolje, i to su sve lekcije koje mi dobijamo od života gde se učimo na tome da bi bili sutra bolji. Tako da obrišite kolena, ustanite i budite svoji. Ja vam želim nevjerovatno dobar dan, pun energije, da prenesete tu energiju, da izađete negde, da upoznate to nekog i da se spojite i da budete iskreno zainteresovani za njega i on za vas. I to je to, ljudi. Tako Verujte. Da, ostanete mi živo i zdravo, ja vam želim puno ljubavi i ljudi, od srca sam napravila ovaj klip, nadam se da će vam se svidi, mnogo vas volim, sve najbolje i vidimo se u sljedećem vlogu. Ljubim vas.